Ajde se vratimo na ovu temu. Šta mislite o tome da postoji mogućnost da će se ukinuti pušenje, a da će se legalizovati marihuana? Neće se nikad ukinuti pušenje. Ne treba pušenje ukinuti, treba pustiti narod da puši. Neki puše i da završimo. Mislimo na cigaretu? Šta god da mislimo. Definitivno. Da, treba. Pusti ljude da ispuše i gotovo. A šta sa travom? Sad, travu ne treba legalizovati. Treba kokain legalizovati iz više razloga. Nema dima, ne šteti okolini, ne smrdi. I lepo je zarada. Može se zaraditi. Bude svoj privatnik. Javi se, brate. I biti svoj privatnik i, brate, 2 kvadrata svoje, imaš jednu mericu, onu plastičnu, oli Kolumbiju, oli onaj Brazil, oli Peru, ovaj mat, ovaj cija, na vagicu, koliko druže, 2 grama, ovo pare tvoje. Nije to suština, suština je pušenje. A puši, treba narod da puši, u 4 zida ne puši. A već smo dovoljno ispušili tako da možemo još malo da ga popušimo i to je to. Bravo. Samo u 4 zida, nek puši gotovo. Da li mislite da su starlete dobile veću šansu od nekih mladih ljudi koji su završili fakultete, koji su obrazovani? Pa i treba starlete da dobiju. Ja mislim da to uopšte one nisu dobile šansu, da su oni izborile za to. Jer vi stvarno mislite da je teško prazniti svoju guzicu, a puniti njihovu. Oni su se radnički izborile za to. Pušenjem. Apropo ove teme malo. Jest. Pušenje su se izborile za svoju poziciju. Nego su ovi drugi neradnici. Što ti druže ne pušiš? Puši ti. Što ne daš guzicu? Veli, ja bi dao guzicu za €1.000.000. Majke. Ko će ti da te pare, druže? Jest. A ove naše po €500. Za cijelo večer. To je naš kakva guzica. To silikoni pršte. Žene za primjere i to treba puštiti. To treba svaku kuću domaću dovesti. Nije to lako, znaš, nije to lako. Reći volim te, na primjer, 50 puta dana. Volim te. Ja bi poludio, bro. Jest. A apropo ove gradnje po Beogradu, sad Beograd na vodi, Beograd u A-bloku, Beograd više ne znam. Beograd na hlebu i vodi. Da. To je u redu. Kako je vaše viđenje to? A evo rade ko graditelj, Braćela ko graditelj može da ispriča celu priču. Ne, ja mislim da to nema veze s Beogradom. Mi Crnogorci gradimo samo po Vračaru. Ja mislim da se u Beogradu najmanje gradi, da niko ništa ne zida. Pa jest. Ne zida. I nema divlje grada. Nema, ja to ne verujem. Aj pokaži. Gdje ima divlja grada kad ti dođeš kod gospodina, brata, dobar dan, platiš, gdje je tu divlja grada? Imam li papir? Imam platio. Ne, ajde, srani. Ja ne mogu da verujem. Vidi, mi Crnogorci gradimo samo oko hrama i blizu hrama. Bliži smo Bogu, ljepše je. Tu smo, obožni smo mi. Kumu dajete, vi dajete kumu. Taj neki dinar koji smo uzeli s Primorja, mi se uložimo u ovaj grad. Poslije mi ne valjamo. Evo vam Kosovari, oni vam valjaju. Ne, divlja gradnja ne postoje dok postoje brat, ovaj drugi, to i kum. Kakve gradnje, ti njima daš pare, to nema. Daš, druže, oni tebe papir, jesi ti dobro, jer njima dobro, svima dobro. Jesi uzeo pare? Ko kaže divlja gradnja? Napraviš kvadrat za 400 € prodaš ga 2000. Jest, sad treba ti da ideš tamo nek do 27. marta, tamo po neke dozvole. Čemu to ovako na Vračar, Ceger, popiješ kako se zove na menadžer grada? Ne zaboravio sam. Vaske. Vasić, Željko Vasić. Ma da. Dobar dan, Željko, dobar dan. Koliko? Koliko para? 50.000. Krp, to jeste. A stani, a još 20 za stranku? I 20, bravo. 20%. A za kuma još 10? Ali druže, za jedan dan ti gotovo. Za jedan dan, sve ti gotovo. On ti potpiše. I regularni put da se čeka 3-4 godine, pa će ti zgrada ti neće valjati. I gdje tu, ja ne znam, divlja gradnja? I kao divlje. Gdje? Čođila. Mislite da treba privatizovati Partizan i Zvezdu? Da. Koga? Da. Zašto? Partizan da, Zvezdu ne. Zvezda već privatizovana i glupo je 2 put privatizovana. Bravo, jest upravo. I kome, jeli? Zečeviću bi dao. Da, jest. I Bjeković, oni ne zapričali. Pola. Tebe desni go, to lijevi, tebe desni. Od centra u stvari, levo i desno. Vazuru stavite tu, ti se družiš tu, ti si dobar s obojicom. Ovome nama, tebe tribina, pola juga nama, pola vama. Oni su ovako podeljeni. Nego se podeli i klub i gotovo, brate. Bogu hvala. A što Zvezda ne može 2 puta privatizovati? Ne može, definitivno. Možda ne privatizovana, brate. Idemo dalje. Kažu da se Beograd tretira kao jedan od najbezbednijih gradova u svetu, što naravno i nije tačno, jer vidimo da svaki dan su problemi povratak. Čaršijske priče. A u Danskoj nije, onaj pobio 200 ljudi, dobio 20 godina. Jest. Ko se ubio u Beogradu? Gdje si ti to pročitao?
Ja jedino koga je grom pogodio neki. Nešto zagrmelo njega. Možda tramvaj ga udario. Ne, sve ovaj klan. Gdje su ti klanovi? Ti prvo klanovi su u drugoj državi. Da, to ne postoji. Oni nemaju veze sa Beogradom. Drugo. Sve radi ovaj iz Španije, on dečku u Španiji ne mrda. Ne mrda. Ka ne može, pa nema 10 ruka, brate, stavite ga namjer. Da, a onaj što je preko okeana? Čuš. A kako će? I njega spominju za Beograd, sramnik čovjeka, idemo dalje, nećemo... Gleda, nije bezbedan Beograd. Kako nije, brate? A pođi u Oslo, pođi u Cirih, u Helsinki, u Dansku, pođi bilo gdje, po Skandinaviji. Ajde, majđu sine, ako smiješ, prošetaj uveče, u 8 sati 9. Nema žive duše, brate. Nema nikog. Može cigla da tu bije. A kad ste bili mali, šta ste htjeli da budete? S obzirom da sva deca danas, čak i ona u obdaništu, žele da budu političari. Šta je vaša bila želja ili šta je danas lepo biti? Ajde ti, braćola. Pa vladika. Pa mene vazda bilo... Ti si vazda vladika. A ja sam htio da možda neki mitropolit pored tebe. Ne, vladika, gledaj, vladika. Gledaj, sad su radili, ovo ti bolje znaš kao graditelj, ta fasada ima ime. Jest. Kako se zove, uradili su fasadu, pikovanu fasadu su uradili pod ostrog. Stavili klimu, što? To plije Vasiliju, slava moj milost, to plije ocu Milina. 1 milion ljudi posjeti godišnje po 10 eura. Eto. Druže. Vladih. Top. Je se slažemo? Ali krvav je to lebraca. Jes. Treba u nemanti ići, pa aj se sapleti. Aj da se neko nagazi. Aj da padne posle. Neka pušti priču. Dobro, to je vaš stav. A zašto deca danas žele da budu političari, poslanici? Pa znaš kako, imaju rotaciju. Imaju beneficirani radni staž. Ko ima beneficije? Oni poslanici, sram te bilo. Ljudi se krvavo muče. Znaš koliko plaćaju? Jes, ali Coca-Cola 9 dinara. Sram te bilo. Pa kolika im je mala plata? 300-400 hiljada dinara. Pa znaš ti kada on treba da plati 5 Coca-Cola, sram te bilo. Ne samo njemu, a kolegi. A ovome da kupi se... A gdje mu je starleta neka, a gdje mu je švaleta. A pozove familiju, aj doći se kao da me pošeti tu 3 popote kad je ručak. On da 300-400 dinara dnevno. Plati bečku šniclu 40 dinara, put 4 iz familije, puta po salatu, 1000 dinara ga izaći. 300-400, verujem. Uopšte, nije to lako lepo. Ne bi ja to djeci preporučio. Ne bi ni ja. Budite radnici, budite metaloslugari, budite mehaničari, nek radi i u gradskoj čoči. Što da ne? Što da ne? Dobre su im plati. Ti me teš mlatiš, metlom čitaš život, 50.000 ti je plata. Milina. Imaš prijavljen si, šta te zakačiš se na onaj kamion. Pa to deca, kao i svaka deca, fantaziraju. Pošte, idemo dalje. Ko su uzor danas, deci? Kada već pričamo? Vidimo ga je. Pa zna se ko, pa nek upale samo Pink, bre. Didi Janković. Ljubav moja, volim je. Carica. Kako ja Didi volim, brate, mili. Čuti da ne čuje naš muž. Neće Rokvić da se ljud dobar je Rokvić. A ona ga sve mili. Mili ka miligram, mora sluša miligram. I sve mili. Didi mi je uzor onako prava djevojka. Ima, brat, ime i prezime. Tamara. Zna da se obuče. Tamara. Ima, strašno pjeva. Sve. A Tamara? Đurić? Da. Kako, gospođu? Pa pogledaju auto, nijedan ispod 100.000. Definitivno, a? Gledaju auto, a fakultetski obrazovan. Definitivno, a? Na njoj sve pršti, zna da se ponaša. Ne, nego treba uzor da mi bude Matija Bečković. A reče mi jedan čovjek... Emir Kusturica ili tako neke. Emir Kusturica, ko su oprani? Ajde, strašno. Sljedeće, brate, ne mogu. A gdje je tu Miloš Stanković? Uzorni sportista, 10 puta prvak sveta. 100 na listi... Dobro, kako god. Nenad Stanković. Dobro, ajde. Među prvi 100 u SNS-u. Pa nije vođa njega džabe postavio tu, druži. To su uzori. To je šampion. Njegov meš svaki imaš da pogledaš na YouTube-u. Svaki, čovjek nema poraz u karijeri. Pa šta će mu poraz? Ima je Muhammed Ali. Ili imao poraz? Jest. Je li imao Tyson poraz? Imao. Holyfield? Jest. Neša nije, druži. Pa neka mu dođu. Što mu ne dođu? To je uzor. Što mu ne dođu? Ne mogu, brate. Neće nam krcata Marakana svi. Nešo. A majko ovako, trese se ko Ali. Nemo dobro. Kažu da jedno selo Omanje, ili ti jedan omanji grad, u stvari veće selo, godišnje izađe iz Srbije oko 30 do 40.000 ljudi. Ako tako se nastavi, kažu da u nekih 10-20 godina od Srbije neće ostati ništa.
Ja mislim da je to čista insinuacija i laž. Laže. Znaš kako ljudi pođu gore, pokradu nešto. Jest. Uzmu neki dinar. Sve je malo panteri, ovaj panter, onaj, sve panteri. Nas opljaškaš pekaru, ukradeš buhtlu, panter. Da. Sve su ti panteri. Ako ukradeš neku zlataru, Pink Panthers. Čekaj, ko će govna da čisti po njemačkoj nomiji, brate? Ko će balege da čisti kravama po švajcarskoj nomiji? Ali gledaj, nije to samo balege. Ti očistiš kravu, eto mlijeko, eto milka čokolade, eto. Ti samo finalni deo gledaš. Ali Srbin krenu od govana. I završit će na govna. To je to. Pitaj nas drugo, druže. Ne ometaj ga, mali. Mali. Ne ometaj ga. Kažu da smo nekada bili vodeća sila u regionu. Kad je bio Dušan Silni, bre. Hajde, bre, pusti neka druga pitanja. Da, neko drugo pitanje. Da, molite, da preskočimo te budalaštine, bre. Hajde. Sila do sile. Dokonaturska serija, Sila. Kaka se... Pitanje svih pitanja je uvek za celu Srbiju i sve građane Srbije kako i na koji način napuniti frižider. Ukrasti. Znam, brate. Znam odgovor. Hajde. Hoćeš da ti kažem? Da podelim sa javnošću. Hajde, brate moj, reci. Vidi. Si vas da rekao pametno nešto? A da? Vas da, brate. Kako? Brate, učlanite se kod vođe, jebote. Pa lako je. Brate, sram ih bilo, to ne znaju, sram ih bilo. Ma i treba da gledaju. Uzmeš lopatu, ispred zgrade, jedan džak, uzme zemlje i napuniš frižider. Jel pun? Jest. Cak. Što je, brate? Vođa, bato. Samo vođa i kolovođa. I to treba, napunit će se frižider, pođi u Maxi, ukradi. Snađi se, druže, ne mogu ja da kradim za tebe, ja ne mogu za sebe toliko. Kradu oni za njih, hajde. Hajde, ajmo dalje. I sad ako izuzmemo krađu, vođu i tako dalje, da li nama ima... Pa šta će ti onda pun frižider, ako nisi s vođom? A kako vođe, odakle vođe da izađe on iz frižidera? Da. Ajde, piti, pušti ga, prekidaš ga, brate. Zvin. Dobro, ali ozbiljno ako postavimo pitanje. Ajde, ozbiljno pričam. Leba da jede. Neka mesi, brate. Ima li brašno, ima li vode, neka mesi, to je leba. Zvini, bato. Neću ja mesi, brate. Pa vidi šta ti uradio taj hleb, šta će njima hleb? Vidi šta će njima hleb. Evo vam od leba. Kakvi bre, pušti, evo vam od leba, vidi koliko hleba. Pusti hleb, ne treba Srbiji hleba. Ne treba nikom ništa da. Samo igara Srbiji treba. Tako je. Brate, zadruga njoj treba. Kako je ovaj iz Zemuna, okle ovaj što ima televiziju, ovaj iz Zemuna. Jeste? Kako je on napravio strašno. Spomenuli televiziju, kažu da su nacionalne frekvencije zauzeli Pink i Happy. Program nije, sadržaj stvari nije za nacionalnu frekvenciju, pa neka prebače, brate, na kulturni program koga ima. Vidi, opet ljudi pored ona dva... Evo, ne valja im Željko, sad im Željko Mitrović ne valja. Sad im ne valja ni Valjao je 30 godina za njih, sad i ne valja. Sad ne valja, sram. Ajde, bre, evo Petronić. Pa je on dao moje majci serije. Jeste. Je ovaj dao moje majci parove. Jeste. Pa je dao penzionerima. Jesu mirni. Ima li protesta na ulici? Nema. Ima li posle 10 sati? Nema ništa. Jel smirio narod? Jest. I to nije na nacionalnoj televiziji. Ajde, Pečone očelavio, bre, od muke. Od muke nema dok nije dobio frekvenciju. Opala mu glava od ovih frekvencija. Daj, sram ih bilo. Čovjek se toko namučio. A Željko, šta je sve? A dinara nema. Evo, sve milijardira. Evo, pitaj ga. Nek ti da 100 eura. Nema. Nema šanse. Nema, druže. Sram ih bilo. Onaj Pink je napravio zadrugu. Jest. Je ljudima kasni plata. Kako da im ne kasni? A su pitali odakle Željku pare da ga napravi? Jest. Koliko je grca? Samo pitaju za platu. Kredit. Sram ih bilo. Ajde, bre. Sram ih bilo. Kažu da ispiranje mozga dolazi upravo iz Informera, Srpskog telegrafa, Alo, Kurira i tako dalje. Zar ne postoje neke druge novine koje bi trebale da se čitaju i ako ne, zašto? Pa, postoji... Ja mislim da je onaj Vučelić, kako zove onaj iz Informera? Vučićević. Brate, drugi Matija Bečković. Jeste. Što kako on pametno kaže, a? Kako ga čujem ujutru kad ga čujem, pa. Si vidio, a? Pa nemoj to. Kako on to, a? Pa nemoj, kaže, Prešeniće da ideš u Kinu, veli, rekli su mi da će, kaže, avion da ti sruše. Pa nemoj, ubit ćete, evo snajper ovamo, sve ga ono pozori, kak je to mozak, pa to je Ivanjica, majka, to su i mozgo iz Ivanjica. Matija Bečković je smešan za njega. Kakvi? Pa njima je najbolje Nušić ih opisao Ivanjicu. Kaže, ako ćeš nekog da kazneš, pošalješ ga Ivanjicu. I to ti je najbolje. Gospodin. Vučićević? Ja bih ga uzeo za kuma, neće o mene.
Ja bi ga slavio kao krstnu slavu, samo da dimo datum za njega. Kume, stavi me da sam futbaler na zadnju stranu, Dragan futbaler. Njego. Idete za Studio B koji je nekad bio gradska televizija, a danas... A nije umro Studio B. Televizija SNS, da li... Pa što ne stave SNS na Studio B? Nemoj protiv nas pričat, druže. Nemoj. Mi kao Crnogorci smo i oformili taj SNS i napravili tu stranku, nećemo se stranku, tu stranku i sve. Studio B postoji. I ko vodi Studio B? A Vučićevića žena. Treće, meni je brat i ovaj vođa tu blizu mene, komšije moje, sve najlepše od komšinja. Imam ih na telefon, imam ih na Jesi, ajde ti čuješ, a? Molim vas. A malo u džeri, malo branš, vidimo se sutra. Ne, nećemo o tome. Nećemo o tome. Pitaj nas, braćo. Pitaj nešto normalno pitanje. Pitaj nas nešto. Ajde. Kad ćemo na more? Ajde, to mogu. Šta ćete od bara koje budete pravili ovako kroz emisije? Od čega? Čega? Kroz emisije. Mi para nema. A kroz emisiji? Poš kako šta ćemo? Pa šta ćemo? Koji svaki brat je Srbin. Uložit ćemo, kupimo, udarimo, imamo dvije. Da. Krk. Pomalo. Ne, odem, dognam. Udarim. Od 5, 10, od 10, 11, cak, eto, 3 puta, znamo mi što ćemo, ne brini. Nemoj ti da brineš. Ne mori brigu ti za naše pare.